Pomoć se ogleda pre svega u tehničkoj opremi, koja bi trebala da uveže pre svega sve start-up centre u Srbiji, u tom smislu da se aktivnosti programske start-up centara u jednom start-up centru mogu videti u svim ostalim centrima širom Srbije. Šta to znači? Kada mi napravimo neku radionicu, neki trening ili obuku, tu obuku će online u istom trenutku moći da prate svi stanari start-up centara i svi zainteresovani ljudi koji rade oko start-up centara širom Srbije. To je za nas izuzetno važno, zato što ćemo i mi moći da pratimo aktivnosti drugih start-up centara i na taj način se zapravo naša programska aktivnost multiplicira na razne načine. Sam start-up centar u Pirotu iz svojih sredstava je za ovo malo vremena postojanja imao nekoliko značajnih obuka i nekoliko značajnih događaja gde smo i mi sami organizovali IT konferenciju, participirali smo u IT konferenciji koja se sada, bili smo suorganizatori koju je Privredna komora i grad Pirot organizovala, i to je jedan način da mi zapravo promovišemo poslovanje preko start-up centara, odnosno poslovanje pre svega u IT industriji. Za svedoci smo toga da se cela Srbija polako, slobodno mogu da kažem, budi oko te priče, a grad Pirot naročito. Nije samo start-up centar koji je proizašao iz ZIP centra, iz biznis inkubatora, već je to jedna inicijativa koja je okupila po meni poprilično značajan broj ljudi. Kad kažem značajan broj ljudi, tu naglašavam značajan broj kvalitetnih ljudi. Mi u Startup centru, pored nekoliko kompanija, dakle mi imamo nekih 16 pojedinaca koji zapravo svoju egzistenciju tamo zaista ostvaruju i koji se šire. Mi, verujte, intenzivno razmišljamo o tome, pošto su nam kapaciteti malte nepopunjeni, kako da stvorimo uslove za i za širenje tih kompanija koji već posluju u Startup centru, tako i za prijem možda i novih kompanija koje bi eventualno želele da sarađuju sa nama. Ukoliko na to dodamo ovu podršku kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, ukoliko dodamo programske aktivnosti koje planiramo u toku sledeće godine uz podršku istog kabineta da realizujemo, možemo da zatvorimo jedan krug i da kažemo da zapravo grad Pirot ima servis za te ljude koji žele da se bave u oblasti IT industrije. Ja pri svakom intervju i javnom nastupu govorim o tome da nije isključivo i samo programiranje rad u IT-u, tu je dizajn, tu je i marketing, tu je zapravo još mnogo stvari koje mogu ljudi da rade i da zaista zavidno ostvare svoju egzistenciju. Kažem, očekujemo poziv od kabineta ministra da dođu da instaliraju tu opremu. Ta oprema će takođe da doprinese i obezbeđenju, to koliko se ja sećam, i video nadzor, ne samo sistem koji može da direktno prenosi aktivnosti, tako da će to podići naše kapacitete i ja se zaista nadam da se to što pre desi, kako bi mogli već od januara meseca da pružimo ne samo stanarima, nego svim građanima Pirota široki spektar programa koji su vezani za razmene informacije, ideje u svakom trenutku, je tako. I mogu iskreno kažem da je poprilično ta njihova ideja inovativna. Moram da pohvalim, mislim, država je tu i da se hvali i da se ponekad nađe neka zamjerka, ali u ovom slučaju stvarno moram da pohvalim to, jer se prvo na taj način mnogo para štedi. Jedan program će moći da bude viđen u nekoliko gradova. Sa druge strane, razmjena informacija. Znači, to će da pomogne i razmjena informacija između stanara i korisnika, ali između razmjena informacija između samih start-up centara. Mi moramo da se povezujemo. Grad Niš je, evo recimo, da pomenem i to, jedan ozbiljen IT centar postao u poslednje vreme. Sofija je na malte ne istoj udaljenosti od nas, takođe je jedan ozbiljan centar koji su tu sa nama u regionu, delimo istu sudbinu, a siguran sam da umrežavanjem resursa možemo da postignemo mnogo. I preko prekogranične saradnje i preko neposrednih kontakata i preko kontakata naših stanara. Da sad ne pominjem priču, kažu da fali od 12 do 20.000 ljudi u Srbiji za rad u IT industriji, a moram na
na svakom koraku da pomenem i činjenicu da je za sve to potrebno određeno znanje, određene vrste obuka. Mi smo uradili jednu šestomesečnu bazičnu obuku za 50 ljudi koji su zainteresovani, takođe preko projekta. U toku naredne godine će njih 7, 8, 10 najboljih krenuti na naprednu obuku. Nakon te obuke oni već su sposobni da obavljaju tu delatnost što samostalno, to i u kompaniji.